Jeste. Šta ima, šta se radi? Evo ja malo izašao da prošetam. Videh baš nešto. Juče, ja mislim, se desilo. Tesla automobil da je negdje, da li u Kini ili ne znam gdje. Vozač je bio unutra, ali kao navodno Tesla automobil je ubio 2 ljudi. Onako jurio pod gasom, što bi rekli. Dao gas i ubio 2 ljudi. Veliki zajeb. Tako ti to sa tim automatskim vozilima. Možda i hakovan. Šta ako ga je neko haknuo, jevi. Naš ono haker sedi, recimo, ko zna gde i gleda čovjeka dok vozi i samo navigira i da gas. Možda čovjek nije hteo gas, ali jebi ga. Shit happens, što kaže. Sad je sve moguće s tim. Naravno, jebi ga. Pazi, ako mogu da ga kontrolišu preko interneta, ili tako, i ti sad sediš unutra, možeš ti da kočiš koliko hoćeš. Ako je on isključio kontrolu da vozila, da ne može niko da kontroliše osim hakera, možda i haker navigira tamo. Pa setite se s tim televizorima što imaju kamere. Ljudi sede, gledaju televizor, a haker ih snima. Ili još gore, recimo, u stvari bolje po ljude, vode ljubav, seks pada, a haker snima i posle ti ono pošalje na e-mail i kaže ako mi ne platiš pola bitcoina, prikazat ću da si činio preljubu ili šta god već. Svejedno, kažem ti, automatizacija, poboljšanje, lakoća, sve to što donosi tehnologija, zna malo ponekad ide za jebe. Jer nisu svi dobronamerni. I što cveće fino. Cveće ide u nedogled, vidi ga. Cveće ide u nedogled. Cveće prelazi s druge strane. Sve je super dok radi, sve i dok se koristi u svrhe koje je napravljeno da pomogne ljudima, da ljudima bude lakše i te fore. A šta se desi ako postoji bug, ako neko preuzme kontrolu kao što je haker? Onda sranje počne da bude veće sranje. To je taj problem o kojem pričam. Da ostaje malo kamericu da uživa. Znači, tehnologija jeste super. Evo ja sam baš danas otvorio aplikaciju od banke. Ima gore u ćošku skeniraj bar kod. Uzeo račun, skenirao, svi podaci automatski, bum, u mobilni. Moje je bilo samo da platim. I ja rekao, wow, šta ti je tehnologija? U Njurku kad sam bio pre 2 mjeseca nisam mogao to da uradim. Mogao sam da plaćam račun, naravno, kao sa kreditnom karticom, sa karticom, to je bilo okej. To je šljakalo. Ali ovako da ti skeniraš kod i da to sve odjednom samo proradi i samo dum. Kažem, u Srbiji je do jaja, samo treba imati para. A kao dobro jutro Kolumba, ali svugde je tako. I u Americi je do jaja ako imate para. Samo što tamo treba mnogo više para da bi ovo bilo do jaja. Da li tamo može više se zaradi? Svi uzimaju prosek. Ja znam, kad se pričaju priče, to uvijek bilo super. Uvijek je ono, ja znam čoveka, radi kao šef hotela, ima platu 10.000. Rekao, šef hotela nije uobičajeno zanimanje, da se razumemo. Druga stvar, taj hotel mora da pravi dobre pare da bi on zarađivao. Za vreme korone baš i nisu svima cvetale, da kažemo, ruže u svim tim institucijama. Mnogi su dobili i otkaze, mnogi nisu mogli da rade više i sve živo. Znači, nije baš sve tako.
Bilo bi lepo kad bi svi koji odu odavde u Americi našli posao da im je 10.000 plata, ali nekom je 20, nekom je 3.000, zavisi gde živi, koliko plaća stan. Sve to ima svoje. Ali, hoću reći, da, ta automatizacija, tehnologija, to su fine stvari, to sve dok šljaka i dok je kao, a šta se dešava kad počne malo da ide protiv tebe? Koliko sam ja razumio isto sa tim, sad što se desilo, kriptovaluta, te prevare, da su ljudi najbali zato što su držali svoj kriptonovac na tim exchange menjačnicama, da kažemo, a ne u svojim digitalnim novčanicima. Jer vi realno možete kupiti USB drive i da ga kriptujete i na tom USB flash memory da držite svoj novac. Kao digitalni novčanik, je tako? Ali mnogi ljudi to nisu znali ili nisu hteli ili im je bilo lakše da ga drže kao tim exchange, na tim exchange sajtovima kako bi mogli da lakše trange frange da trguju sa tim valutama. Što je opet, kažem ti, komfor. Jer siguran sam ako ga kriptujete, drkate znaš, taj digitalni novčanik, da onda morate verovatno i lozinku da unesete. Ja se sećam kad sam počeo s tim da se drkam, lozinka je bila verovatno i sad 16 reči, jebi ga. I kao morao sam da zapišem na papir 16 reči, to jest u kompjuteru, notepadu ili gde već, da držim 16 reči. Kako bi to sve moglo funkcionirati. Mada nisam uleteo sve to. Nije mi mnogo bilo, opa, narodnjaci se šibaju i tuku. Čuj, sad će mi copyrightovati YouTube, jebem ti sunce. Gledaj ovo kako je fino. Labudovi, da je tu. Labudarevići. Gledao sam nešto na nekim slikama, jedan od ovih splavova je bio potopljen. Onako bio nagnut na upola. Jutro si bio izlazak sunca fantastičan. Ali mrzelo me da snimim, čače. Da sam mogao, me nije mrzelo da snimim. Onako crveno nebo puklo. Sad nije loš oko, zalazak. Što kažu, kraj. Kraj dana. Vidiš, Labudić. Fino za prošetati opet. Meni cool. Moram malo, jebi ga. Zadao sam sebi 7.500 koraka. Obavio sam većinu, sad još malo treba. Trange, frange. A i čini mi se malo bolest da me malo kao popustila. Da nije više tako napeto kao što je bilo. Čini mi se opet glas je promukao, ali nemam pojma, nisam malaksao. Ne vrti mi se u glavi. I te fore. Šta ima novo još ovde? A, ništa tako. Malo gledam i šta ima napolju. Sad su prošli ti američki izbori, pa ima tu raznih caka, jebi ga. Jedna od caka je da su ovi republikanci igrali sami protiv sebe. To jest da su ulagali novac u borbu gde su dva republikanca bila u većini kao, umjesto da kao se dogovore kao, ajde ja nek pobedi, oni su uljudnili $9 miliona u borbu, a trebali su se bore protiv demokrate koji je već bio slabiji i lošiji, znači nije bilo potrebe. Umjesto da su te novce uložili negde gde je potrebno, oni su rekli ne, ljudska zavist je veća. A sad su oni napravili to, znaš, kao da se republikanci bore, počeli su da, kao da zavade Trumpa i tog guvernera Floride, DeSantisa, ja ga zovem DeSantos, koji je u principu pobedio s neki 20% razlike, sigurna pobeda, što bi rekli. Nisu morali ništa tu da se njakaju, drkaju, ali oni kao pokušali da naprave razdor, možda i demokrate utiču to, ne znam ja, između, znači, tog DeSantisa i Trumpa, znate, on je malo luđi i, kako bih rekao, voli tako ponekad da daje nadimke, tako da i tom DeSantisu dao neki nadimak i onda su ovi odmah
kao rekli, aha, evo ga, Trump je protiv DeSantisa. Aj, nemam pojma. Meni to sve smešno, mislim da je to izgubljena priča sve. Da je to sve gotovo, ono kao. Nema šta tu da se desi, kako je rekao, da što je bilo bitnije za nas, kao ostatak sveta, kao. Mislim, ko jebe što oni rade između sebe, ono kao. Ukrajina davat će iste pare, kao. Ne, rekli su kao da će malo manje, a će kurac. Mađari se bune, to znam. Njih sam video kao da su rekli, ej, kao, smanjite malo šarana, kao, nećemo dajemo toliko para Ukrajini, dajte nama malo para. A ova Evropska unija, kao, ne, ima da vas ucenjujemo, nećete vi da dobijete pare, osim ako ne budete saglasni s nama. I vidim da su i Nemci tu kao glavni igrači. Ma propast, čovječe. Ali neka jebote. Ako su svi ti građani, razumeš, svi tih evropskih država toliko glupi da će da tolerišu to kao da propadnemo svi samo da kao Ukrajina uspe, onda jevi ga, svi puše kitu u Americi i to je to. Izgleda da Americi uopšte ni ne treba kao da budu neka vojna sila kao što su bile. Ja svaki dan kad neko tako nešto priča, jel kročila američka čizma na teritoriju Ukrajine? Nije. Ćutite onda. Dok se ne iskrcaju američki vojnici tamo, ja to ne gledam kao rat. Ljudi ginu, to je tačno. To je tačno. Ali ginu za koga? Da bi Zelenski ekipa imala novca, da bi ti u Evropi imali još više novca. Zato ginu. Ne ginu sigurno za slobodu. I onda se desi kao ruska vojska je sravnila neki grad, bla bla, ne znam koji, povlači se. I samo ta vest vidim da ide na tim CNN-ova, ono, kad ruska vojska osvaja, urniše, ono, to ništa. Ali kad se povlači od nekale ruska vojska, to je vest. A rekao, brate, mogu oni se povuku zato što su sjebali grad, ono, kao, totalno i da više nema, ono, kao, šta tu da rade, možda su se pregrupisali na druge teritorije, razumeš? Jebi ga. Rusi su to. Ja samo kažem ljudima, rekao, uzmi tu mapu jebenu. Uzmi geografsku kartu. Pogledaj kolika je Rusija, pogledaj kolika je Ukrajina. I vidi je Rusija izgubila, koliko je ratova izgubila Rusija. Znaš, bili su oni u Afganistanu i ovo, bili su svugde svako, pa ništa. Dobar pogled. Pirka Vetrić, ovog puta sam stavio mikrofon, nema zajebancije, jevi ga. Bez mikrofona to ne može se snimi. Nema šanse, jevi ga. Bude snimak, ono, urnebesno loš. Prvom da li mogu. Kao siđi do reke, večeras ja sam paun. A ne može se siđi, ovi su stavili ovde rešetku neku, znači to je sad samo kao za veslače, vidim patkice neke tamo od džaba. Ovde dole može malo. Tu moj komšija ima jedan čamac. Mislim da je zadnji tamo. Ali duva vetra. Valjda će ova šubara da izdrži na ovome mikrofonu. I cvrčak cvrči. Ili to samo, nemam pojma, nešto cvrči. Eno je crna maca, da li će da mi pređe put i uđe u vodu? Teško, maca da će u vodu da uđe. Bilo ovdje kao klinac, kad sam bio, svi su imali čamac. Svi su bili pecaraši. Sad se razredilo. Sećam se ovdje da sam, samo jednom u životu sam izgubio ključeve. Bio sam u čamcu što smo imali pecali ili nešto. I imao sam onako trenerka ili šta već, onako malo labaviji džep je bio. I kad sam izlazio, samo su mi ključevi, buć! I to svežanje onako. Tad sam u životu jedan put izgubio ključ. I znam da sam ga izgubio, nije frka. A pecali smo ovdje, nije bio ovako ovaj brod da stoje. Ovaj silos nije bio tako urušen, nego imao ogradicu sa strane, onako stazicu, mogo si da dođeš i da bacaš malo, pecaš ribu. Nije neko mesto bilo, ali zajebavali smo se. Ostade ovaj silos.
razvaljen, neko vreme su koristili gore. Čak i moj kum gore radio neki bilijar klub. Bilo je to kao iskorišteno, međutim vidim propada im sve. Ostade samo ono kao ruševine. Dok neko ne dođe i sruši sve. Jer je nebezbedno. Ovdje dole vidim i neke lokale, nešto ono, ali jevi ga Kanada. Bar ima svetlo. Šiba vetar. Šiba gejgi. Sviđa mi se milion stvari koje su radili ovdje u Smederevu kao. Jedna od njih je sigurno i ovo da ljudi mogu da malo treniraju. Znači, ne moraš da ideš u teretanu, da se zabiješ u neki ono kao smrdljivi prostor, uvijek je bio smrdljivi prostor, nego si mogu da dođeš ovdje, jevi. Vidiš kako se da ovdje fino. Parkić, osto parkić, jevi ga. To je lepo kad ja lepo za šetanje, da šetaš pse, da se zajebaš, a vidiš, ima žena šeta pse. I te fore, ali ima dosta tih klupica, mjesta što se napravi da ljudi mogu da sednu, da odmore malo, par česmi ti da piješ vodu, ako si žedan, i te fore. Znači, onako prijetno. Još ja ne krećem se mnogo, uglavnom sam tu da kažem, moj kraj, ovaj kraj se zove Solidarnost, to je 4 zgrade tu, bele, visoke u odnosu na sve ostalo. Mi smo bili solid. Mi smo bili solidni. Ali, kažem, ovi svi parkići za decu, to sve ništa nije postojalo. Park je bio samo park, tu je bio kej, na keju su bili šleperi, oni su utovarali to što su stigli, što sa voza na brod, što s broda na voz i te fore. Smederevo inače pre bilo poznato po vinogradima, Smederevke i te fore, ali postoji kao neka priča da kad je Tito došao da je rekao šta se ovdje kao najbolje uspeva i oni mu rekli grožđe i Tito rekao gvožđe, pravite železaru. Kao nije dobro čuo. Stari fore. Ali zanimljivo. Predah, ali zanimljivo. Da imamo ko je sad brod tu. Dalje ovaj Trenčin. Trenčin, ništa se nije promenilo. Tako te fore. Uglavnom to mi je bilo zanimljivo što sam vidio. Pazi, ti sad imaš te Tesla automobile koji su skroz automatski. Mnoge stvari mi imamo u životu koje su kao napravljene da budu automatski naš, ono kao automatizacija. Ali opet svugde, stalno, treba da postoji onaj, da kažemo, prekidač koji isključuje sve. On, off. Uključi, isključi. Znači, na Tesla bi to trebalo postoji. Kao ono, u slučaju nekog govneta, sranjeta, u slučaju sranja da možeš jednostavno da kažeš uzmeš prekidač i isključiš i stane automobil. Jer kako sam ja razumio sad ono, ako idete recimo 3. ili 4. na autoputu, lupam sad, i probate da ubacite u rikverc, Tesla će vam reći ne može. Kao automatizovano to. Ima budala naravno. Tesla automobil će reći da ćeš, si lud kao. I po meni bi trebalo da postoji, znači, bukvalno jedan onaj taster ili kako god daćete. Možda bolje i onaj fizički prekidač, onaj mehanički, što bi rekli. Gde u slučaju tako neke havarije, gde automobil krene 56 milja na sat ili 100 km, ne znam, da jurca i da ono kao da ne bi ubio ljude ili šta već, zakuca se negde da jednostavno presečeš dovod struje, da ono bukvalno nema struje. Sve te baterije i akumulatori, sve da se ugasi. Stani. Ja nisam gledao ni taj video, ali sam slušao Louis Rossmana, koji je na kraju rekao kao da je lik i pokušao nekako da se zakuca negde sa strane kako ne bi ubio još ljudi, ali dvojica je ubio. I sad imamo one vesti, ja gledam ove naše vesti, su kao Toyota je manje zaradila od Tesla. Ja različno, to ti je glavna vest.
A nešto je Tesla ubila 2 ljudi, jebi ga. Nije Tesla ubila, bio je vozač tu. A sve jedno, aj, čija je sad odgovornost, vi meni recite. Sad kad idemo na sud. Ko će sad da bude tu tužen? Da li Tesla kompanija? I prva stvar, neko će mora prva se dokaže da li je automobil bio na autopilotu ili je u tom momentu vozač vozio. Postoji to, pazi, ako se dešavalo u Kini, ja sam onda rekao, to može, 2 ljudi da pobije neko, to je normalno. Oni imaju taj trip da ono kao ide sa automobilom i da ubije nekoga bez problema. Njima je automobil ono normalno oružje za ubijanje, Kinezima. Ali opet kažem, zar nema taj automobil ugrađen, taj sistem, da sad ono kao, kad ispred tebe iskoči dete, čovek, mačka, zar nema ugrađen sistem automatski da koči, ono kao. To mene zanima, znaš, jel ti sad ako ideš i nalećeš na 2, šta radi ovaj lik? Ne može da izađe, jebate. Tamo sa onim automobilom, evo ga izađe nekako. Kad se parkira na prugu, jebi. Trebalo bi da funkcioniše taj sistem, tako? Znači ja sad vozim, ispred mene iskoči dete, da automobil sam ukoči. Bez da ja moram da ukočim, ne znam šta. To mi je nekako logično, znači opet mi nije jasno, znaš. Čak i da je vozač namerno dao gas i teo da ukoka 2 ljudi, automobil bi opet sam trebao da stane. I onda se vraćam opet na tu priču. Šta ako je hakovan, jebate? Šta ako je stvarno hakovan? Ja sam vidio to snimke. Znači gde ljudi voze svoje Tesle, iza lik sa laptopom i u jednom momentu jednostavno preuzme kontrolu nad vozilom. I on ga vozi s laptopa kao kad igramo igrice. Ovaj vozač kao ne može više ništa, pokušava levo, desno da koči, ništa, ne reaguje. Hakovan automobil. I brate, ja ne bi smeo to. Ja ne bi smeo da kupim takav automobil samo zbog toga. Ne zato što on nije dobar, ono kao ne ide brzo, ne znam ti šta, ne ubrzava, komfor, bla, bla, to sve cool. Nego šta ako ga neko hakne? Sad ti trebaš u zatvor zbog nekog hakera. Znate kakvi su ti dobri hakeri? Oni uđu, izađu i gotovo, ali iza sebe pobrišu sve tragove. Kao da nikad nisu bili tu. I vi ćete reći, svugde nešto zapisano, neki bajt, bit, ovo, ono, postoji, bla. To je sve lepo. Ali ovi pravi hakeri, oni to sve pobrišu. Kao da nikad nisu bili tu. Nema logova, nema ničega. Došao, ukrao $1 milion i sklonio se. Pošto se radi, recimo, o coinima, ne može da mu nađeš ni trag, jer postoje coini koji ne možete da provalite kao Bitcoin. Recimo, taj Monero, on je ono nevidljiv. Svakako da postoji jedan haker koji će da provali to. Ali taj sigurno neće da ode da radi za FBI. Biste vi radili za FBI kad biste znali da su sve pare sveta vaše i da možete da uzmete kad god hoćete, koliko hoćete novca i da ne može niko da vas nađe i sedite na nekoj plaži, ne znam, Sejšelskim ostrvima. Da li biste vi radili za FBI? Oćeš, bola bi te kurac. Jedno ako se nisu uhvatili za jaja. A imajte na umu, postoje ljudi koji nemaju ni kučeta, ni mačeta, ni porodicu, ni ženu, ni ništa. Postoje ljudi koji nisu u sistemu, koji su sami sebe izbrisali iz sistema, kao da ne postoje. Nema jedinstvenog matičnog broja građana, nema ničega. Jednostavno lik ne postoji. Na celoj ovoj planeti ne postoji nijedan trag. Pa i sami znate da postoji ti VPN-ovi, ovo ono, kad hoćete da gledate Netflix, serije američke i sad imate Netflix ovaj srpski i oni vam ne daju određene serije ili obratno i onda uzmete taj VPN, a to je za nas obične smrtnike. A šta koriste ovi ljudi što su profesionalci, da kažem? Zato ti kažem, meni je frka od toga. Pogotovo sa uvođenjem svih tih zajebancija, gde svako može da zna koliko si čega potrošio, šta si radio. Jer cela poenta tih globalista je sad kao, jel tako, furaju klimatske promene. I pod klimatskim promenama oni podrazumevaju to i koliko si mesa pojao, da li si kupio ovog meseca 20 kila mesa, znaš šta ti možda kažeš, ali ja sam imao slavu, došli mi ljudi, morao sam kupim pečenje, boli mene kurac, ti si 20 kila mesa, to je karbonski footprint, ono. A zašto? Zato što su ljudi glupi ko kurac. Ne znaju da bez CO2 nema života. Svako ko je učio nešto, hemiju, biologiju, bilo šta, zna da bez CO2
Nema života. I tamo gdje ima više CO2, tamo su biljke bujnije, sve cveta više, više su prinosi, više sve. Ne. Oni vam prikažu fabriku iz koje furnja dim. I onda dođu i kažu kao ne, vi u Evropi gdje je to sve već smanjeno na minimum, gdje ne znam šta ono, kao katalizator i sve živo, kao vi treba još da štedite, a Kina, Kina može još do 2035. da furnja fabrike ono. Ste vidjeli možda to, ja sam gledao na videu skoro, najnoviji trend kod lopova u Americi je krađa katalizatora. Zato što se unutra se stoje određene, ne znam koja, 3 metala koja su dragocena i katalizatori su jako skupi. I vidiš čovjek dođe ujutru, upali auto, krene da ode na posao, auto, bum, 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 kao da nemate auspuh, prdi i razvaljuje, Ide on i dalje, ali proizvodi zvuk i truje okolinu. I onda su našli tako te lopove, po 5, 6, 7 hiljada katalizatora. A zašto katalizator? Zato što se vrlo lako krade. I to postaje automobili, ovi džipovi koji su viši, Toyota, ne znam koji, Cruiser, Land, koji je najlakši za krađu. Sve što ti treba, ona pila, ona testerica, sagneš se ispod automobila, duše oni koriste za ove što su niži malo, koriste dizalicu dignu automobil kao kad menjate gume, lopov dođe ispod i za 1 minut s jedne strane prereže s druge strane i eto ti katalizatora. I sad razmišljaš, on uradi 10 katalizatora u toku noći, to mu je recimo $3,000, milina. A kupaca ima, zato što više im se isplati čak i ako uzmu samo taj metal da izvuku iz katalizatora i da ga prodaju, a može da ga prodaju kao katalizator, pošto je praktično neoštećen. Nije on izrezao tamo gde je na katalizatoru, nego je izrezao na automobilu, kao. Vidite, ima ljudi koji uzimaju ove stare kompjutere, matične ploče od pre i samo pokušavaju da skidaju plemenite metale s njih. Jer što je nekome đubre, nekome je dobra zarada. Mnogi su to kao idemo baciš kompjuter na reciklažu, a unutra recimo lupa sad 2-3 grama zlata ili nečega tako, nekog metala koji može da se skine sa te ploče i da se izlije, prelije i imaš plemeniti metal. Ni tora, ni kopao. Eto kažem, moderno društvo, imamo moderne lopove koji su perfidni, organizovani, da ne pričam sad sa ovim novim karticama koje imamo, jel tako, koji imaju u sebi te RFID čipove, znači, pored tih ključeva kad ulazite u zgradu pa samo prislonite, onda imate te kartice, tako kreditne, one koje prislonite negde i izvršite plaćanje. Naravno, neko to ugradi na mobilni telefon, postoji taj NFC, NFC koji je isti kurac, koji s vaše kartice povuče novac. Onda su ljudi smislili, tako držiš karticu u džepu, on ti priđe sa svojim prijemnikom i očita kao karticu. Čita karticu je. Onda su sad počeli da prodaju ove novčanike u kojima kad stavite karticu on ne može da pročita to. Sve to postoji. Ja samo hoću da kažem da to u moderno doba donosi sjajne stvari i koje su, mnoge su dobre, ali s druge strane ne može, to je yin-yang. Uvijek će biti yin-yang. Znači, ako je nešto dobro, previše dobro, znači da vam uzimaju slobodu. Na koji drugi način vi mislite, kao, koja je njihova korist u svemu tome? Vi da ste banka ili država. Vi mislite stvarno da bi oni kao, ajde uradimo dobrobit narodu, kao. Ili je više ova druga fora, kao, kako možemo da kontrolišemo više narod? Kako možemo sad da saznamo da li je neko platio neki fiskalni račun? Jer oni uvijek imaju istu priču. To je da bi se borili protiv mafije, da bi se borili protiv gangstera, protiv crnog groblja, protiv droge, zato što to sve ide, ili tako, cash, ti kad odeš kod dilera da kupiš marihuanu, heroin, diler neće, kaže, plati mi karticom. Ili pošalji mi PayPalom, diler uvijek kaže cash. I ne može ništa drugo nego cash. Zato što znaju da ne možeš da ga uloviš tek tako. Mada može. Svaka ta novčanica ima serijski broj, da se razumemo. Postoji šansa da te provale
i tako, ali to mnogo teže nego ovo. I sad razmišljaju o tome da svako od nas će da instalira tu aplikaciju zato što mu je lakše u životu. Sad ideš na aerodrom, prisloniš telefon, prođeš, nema ti zajebancija, na kasi vadiš, on ti vraća kusur, pa još ovdje ima i ovih dinara sitnih, svega živoga. Ej, daj si, Jackie. Jackie. Ovo je neki Beagle. Beagle šmugl. On ima čak i ogrlicu, znači nečiji pas. Svima lakše. Evo malo da kako se zove, markira teritoriju. Svima nama to lakše. Razumem ja to, sve je to okej. Ali kažem ti yin yang. Oni ne rade to da bi tebi bilo lakše. Nikada. To ide u paketu. Oni urade to zbog toga da bi njima bilo lakše te prate. Da nema više ono, kao, nisi platio fiskalni račun, ovo ono, bla bla, ja sećam kad su uveli te fiskalne račune, brate. A i bio sam kod ortaka u trafici, kaže, ja potrošim toliko para na ovaj papir, pošto sad u trafici moraš i žvaku kad prodaš, ono kao, da daš račun i sad ako prodaš 100 cigareta, evi ga, znaš, ono, za 10 minuta to ti je ono, samo se rola taj papir. Rekao, kako ovo nisu stavili da bude elektronski, da stiže e-mail, jebi ga. Druga stvar, plaćati ono cigarete sa ovim, kako se zove, sa karticom, niko neće ti uzme. Zašto? Zato što je procenat nešto 1 do 2%, ili koliko reče, 3% na to. A banka uzima 2% kad provučeš karticu, ono. I onda ti, ako prodaš cigaretu od 330 dinara, tebi ostane 3 dinara, jevi. Ko je lud da se tim bavi, jebate. Zato ti ljudi neće prodaju cigarete na kreditnu karticu. Vrlo jasno. Zašto? Zato što su cigarete zaštićene kao mleko, kao leb, kao sve živo i tačno se zna da će poskupiti 2 puta u toku godine. I sve te fore. I tamo je neki lokal, čovječe. Ko bi rekao. Znači, yin yang, što ne platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji. I te neke fore. Dobro, prošetak se malo, mislim da sam ubao sad 7.500 koraka, to će biti dosta. Pokušavat ću malo da bude i više, ali evi ga. A evo, kaže ova kamerica, ostalo još 10% baterije, vreme je da se gasi. Pa, ajde, gasim. Arrivederci.